aktivisti iz Rusije, ja sam Aleksandar Balan, predsjednik Komunije Rumuna Srbije. I samo sam htio da kažem dve reči, mislim, kao što znate i ovde, 90. godina u Srbiji smo imali ratnu histeriju, mnogi mladi, svih nacionalnosti su morali da napuste zemlju, milioni mladih Srba, Rumuna, Slovaka, svih nacionalnosti su napustili ovu zemlju, naselili su se u zapadu i nisu se nikad vratili zbog te ratne i histerične propagande. Tako eto, vidimo i sada u Rusiji što se dešava, ovaj nesrećni rat i diktator teraju mlade, kulturne ljude, koliko ja sam upoznao mnoge od vas, vrlo kulturni ljudi, vrlo ovako sa dušom ljudi koji su primljivi i tako i oni moraju da napuste svoju zemlju, da se nastanu u inostranstvu i mnogi se nikad neće vratiti. Tako da sam htio da kažem da svi ljudi svih nacionalnosti koji postoji ustav Srbije trebali bi da budu dobrodošli u ovoj zemlji, da slobodno žive, da stvaraju porodice, da učestvuju u radu i razvoju ove zemlje. I htio sam da kažem da ova ratna histerija, kao što znate, ona je počela u Rusiji još 90. godina napadom na Moldaviju, na Prednjestrovlje, na Transnistriju. Mnogi mladi Moldavci, Rumuni su tada napustili Moldaviju. Isto tako, posle smo imali agresiju na Čečeniju, na Gruziju, eto vidimo sada i na Ukrajinu, sve zemlje koje se graniče sa Rusijom su postale meta i to nije u redu da imamo takve ludake na vlasti, diktatore koji teraju ljudi i koji donose rat i nesreću, smrt. Tako da vaša borba je pravedna i demokratskim putem se treba slušati taj režim koji sve je zlo i želim vam svu sreću i treba da znate da u Srbiji režim je takav kakav jeste, oni neke nacije više vole drugih, eto, Rusima ne daju da se žene, nama Rumunima istočno u Srbiji nemamo pravo na škole i na izučavanje, na crkvenu, da idemo u crkvu na našem jeziku, a eto, Rusima ne daju prava da ostaju ovde, da se žene, recimo Mađari imaju to prava, neke druge nacionalnosti, tako da je to pitanje politike i možda će se to promeniti i naše je samo da kažemo šta mislimo i da se borimo za pravdu i svaka čast ovom čoveku, ja sam pratio njegov kraj glađa da se borio i da ostane ovde. Da, mi je časnim za pravno što se državu, ne znam koliko dana i to nije u redu i da je mako sebi čast i sve najbolje svim ruskim emigratima i svi ste dobrodošli ovde i spasibo. Hvala i ulicu.